Dobar dan želim svima. Svi ste mi dobrodošli na moj YouTube kanal Nešto se sprema. Kako ste? Drago mi je što se ponovo vidimo poslije malo duže pauze i drago mi je što se vidimo u topla jesenske dane. Ima puno jabuka i sad ću da pokažem slatko na ruski način. Prvi korak je da pripremimo jabuke. Nećemo da ih ljuštimo, samo da izvadimo sredinicu i da posjeckamo na komadiće. Da bi naše slatko bilo aromatičnije i ukusnije, osvježavajuće, dodat ćemo rendanu koru naranđe i poslije ćemo da iscedimo sok. Sad počinjemo da spremamo slatko. Prvi korak je da napravimo sirup. Stavit ćemo šećer, dodajemo vodu i damo da provrije. A poslije ću da pokažem detalje. Čim smo sipali sirup u jabuke, stavljamo naše slatko da se kuva i to kuvat ćemo samo 5 minuta od trenutka kada provrije. U naše jabuke dodali smo malo karanfilića mljevenog, malo cimeta, našu narendanu koru od naranđe i sok od naranđe, da bi nama bilo aromatičnije i ukusnije. Prava jesenska idila. Kuvali smo slatko na ruski način od jabuka samo 5 minuta, zato su nam voće ostalo u komadićima, nije se raspalo, ali omekšalo. I kad budem sipala u teglu, obratite na to pažnju. Dragi moji, skuvali smo na ruski način slatko od jabuka sa dodatkom začina. Biće nam lijepo i ukusno. I očekujem pitanje, zašto sirup ide u jabuke? Prvo, uštedjeli smo vrijeme. Drugo, spriječili smo stvaranje pjenice. I brzo se skuvalo slatko. Probajte i vi, spremite tako slatko kod sebe, pa mi javite u komentarima. Slatko na ruski način se zove varenje 5 minuta samo. Šaljite mi komentare i vidimo se ponovo na mom kanalu. Biće još interesantnih epizoda. Ćao!